Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio. Ako ja krenem da te najavljujem, nisam sigurna da ću sve da nabrojim. Milice, ti si za standup.rs šta sve? Pa, zvanično sam osnivač i potpisnik papira i vodič računa o finansijama, ali ovako privatno volim da budem psihijatar, kafe kuvarica, majka i tako. Ima još zanimanja. Očekuje na Stand Up Fest, nazvali ste ga Prst u oko ove godine, da li za to postoji poseban neki razlog? Pa postoji, pošto smo već, da ne kažem, nabili prst u oko ljudima koji misle da prosto humor može da se nauči. Pa samim tim smo stavili taj naziv jer već im idemo na živce. Fest je specifičan po tome što svake godine možemo da vidimo i komičari iz regiona i koga ovog puta dovodite, šta da očekujemo i šta preporučuješ ti? Pa ja preporučujem oba dana u Domu sindikata, Ben Akibu neću preporučim zato što je sve bukirano. Mislim da će da bude jednako dobro, tako smo line-up napravili da to apsolutno bude kvalitetno sve vreme, dolaze nam. Moram da kažem da sam jako ponosna što ovog puta imamo 5 žena na festivalu. Ovo je prvi festival gde ćemo imati devojku iz BiH, devojku iz Hrvatske, devojku iz Slovenije i 2 naše žene, tako da je prvi festival sa toliko žena. Obično je 1 do 2 stand-up komičarke, sad smo već počeli da rastemo u tom smislu. Dolaze, pa tradicija nam negde nalaže da dovedemo uvek najbolje komičare iz celog regiona. To su opet oni, mislim opet su u vrhu u regionu. I samo kažeš da za Ben Akibu ne postoje više karte, maltene, šta god se najavi sve se rasproda i za ovogodišnji festival maltene se već sad traži karta više. Kako ti objašnjavaš to što je stand-up u poslednjih nekoliko godina toliko postao popularan kod nas? Da li nam u celoj ovoj muci u kojoj živimo sada treba malo više smeha? Pa, iskreno, stand-up je formula koja uspeva u mnogim zemljama, ne mislim da samo u Srbiji treba smeha, treba apsolutno svima, a porast onako interesovanja moram da kažem da smo i mi negde tu zaduženi jer smo seli svima na glavu sa tim stand-upom, tako da nama na uši izlazi pa su ljudi valjda uspeli da čuju šta mi radimo, ne znam, mislim, stand-up komedija stvarno je onako žanr koji uvek uspeva. Znači, samo je naravno kvalitet bitan, ali jednostavno ljudi baš vole da ih neko dobro nasmeje. Mi sad već pričamo o Ben Akibi kao nečemu što je potpuno normalno, kao i nekakvoj instituciji, ali to je zato što mi znamo šta se tu dešava. Ima oni koji ne znaju kako funkcioniše Ben Akiba, hoćeš da im objasniš? Pa, Ben Akiba je prvi klub komedije u Srbiji, znači prvi i jedini, koji smo mi posle 5 godina rada sa ekipom koja drži Ben Akibu, a pre toga Blow Up i tako dalje, otvorili pre godinu dana. Znači, Ben Akiba je spoj ugostiteljske i produkcione delatnosti kako bi se napravila redovna scena stand-up komedije. Mislim, i kafane, naravno. Otvoreni mikrofon, i to ste uveli. Da li će i ove godine na festivalu postojati nekakva vrsta otvorenog mikrofona? Neće. Sada trenutno svaka 2 meseca negde u Akibi radimo otvoreni mikrofon. Nismo u okviru festivala stavili taj program. Nekad stavimo, nekad ne stavimo, zavisi. Mislim, otvoreni mikrofon je u stvari prvi projekat naše organizacije, zato što smo mi tako počeli da tražimo komičare. I otvoreni mikrofon 2010. nam je doveo našom velikom srećom ili nesrećom Aleksandra Perišića organizaciju, pa onda Nešu Bridžisa, Nikolu Silića i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su dolazili na otvoreni mikrofon kod nas, pa smo mi shvatili da možemo možda nešto da radimo i eto, oni su vremenom postali komičari koji stvarno, rade ozbiljan posao.
I ti momci koje si pomenula i devojke često nastupaju i po Hrvatskoj i po Sloveniji. Kako komšije prihvataju naš humor? Imamo li sličan humor ili se negde razlikuje? Iskreno, najsličniji humor imamo sa Hrvatskom, to je definitivno, tu nema šta, pa mi se svi kapiramo, mislim što se humora tiče, svi znamo šta je humor i svi, dobro prolazimo mi, u Hrvatskoj dobro prolazimo, Makedonije isto, oni su isto interesantni, imamo jedan od boljih komičara u regionu, Saško Kocev iz Makedonije, imaju i oni interesantan humor. Ne znam, ne bi to mogla da svrstavam preterano, ali ako bih rekla ko se najviše razlikuje u samom SFRJ X, i to su Slovenci. Znači, mi smo definitivno tu po humoru verovatno najrazličitiji. Svi ti ljudi koje pominjemo su specifični, različiti, vrlo drugačiji, a ti si tu da ih hendluješ i da im budeš i mama i menadžer i sve to. Je li to teško ili je zabavno? Pa mislim, zabavno je ponekad. Nije više toliko zabavno kao kad smo kretali, naravno, pošto je tad bilo nepoznato. Znate, mi smo sad već u ozbiljnoj vezi, 5-6 godina. I to je sad već, dolazi do momenta da prezasićenja. Jednostavno, nije lako hendlati kreativce. Mislim, to je sve što, to je jednostavno neverovatan izazov. Jer oni nisu ljudi koji prosto slušaju. I priznaju autoritete. Da, oni su ljudi koje moraš da nekako trigiraš na neki drugi način, ne možeš samo da im kao kažeš i postaviš zadatak. Smeš da nam kažeš ko je najteži za saradnju i najkomplikovaniji i zašto? Ne smem jer ne znam, svi su dosta jezivi, šalim se. Pa iskreno nema tu, svako ima svoje svetle momente pravljenja haosa, tako da ne bi izdvajala nikoga. Da se vratimo na festival, to je početkom oktobra, ali pre toga ima tu još nekih nastupa koje treba vidjeti. Sad, za one koji možda uspeju da dođu do karata, šta se događa u narednom periodu? Evo mi smo malo onako opustili program u Akibi baš zbog festivala i da bi nekako dali oduška i komičarima, tako da stavljamo sad više ove nove koji su počeli da rade i tako dalje, malo i njih. Ali recimo od dobrog programa koji je naravno rasprodat, ali čisto spomenem, bit će ga i u oktobru, je Improv Night. To je novo večer koje smo uveli, veče improvizacije, gde svi naši komičari, mislim svi, 3-4 naših komičara improvizuju na zadate igre i interesantna stvar tu je da se oni snalaze u sekundi i tu možete da primetite i da provalite koliko su duhoviti. Mislim, meni je to recimo trenutno jedno od omiljenih večeri, jer nema spremljenog teksta. Tako da, eto, to je, na primjer, sad, pa ne znam, imamo Crni humor, Neša Bridges isto nastupa do festivala i on je isto rasprodat, naravno, on je uvek rasprodat. Ne znam što, eto to otprilike, mislim imamo još 10 dana, tako da nema puno toga, imamo 3-4 programa. Imamo saradnju sa Novim Sadom, gde šaljemo jednog Slovenca, jednog Hrvata i jednog Srbina da osvoje i tako, mislim, u suštini mi već negde planiramo decembar, tako da ja sam sad već ovo sad kao šta je sad u septembru, nemam pojma, ništa, redovne večeri, novi komičari i mislim, želela bi da zaista pozovem sve ljude koji žele da rade stand-up i koji shvataju šta to znači uopšte i koliko je autentičan izraz negde najvažniji u stand-upu, da se prijave na open mic, mi smo uspeli neke talente da nađemo. Kad se već pomenula da već planirate i posle festivala, šta se događa? Šta se događa? Inostranstvo neko ili na domaćem terenu? Imamo i inostranstvo, da, to sam zaboravila da kažem, sad jednu od naših žena šaljemo u Bugarsku, nećete verovati, na engleskom, Srpkinja nastupa u Bugarskoj, onako, potpuno egzotika. Da, planiramo jednu lepu stvar koju ćemo doći ovde posebno isto da najavimo, a to je turneja Srđana Dinčića. Možda i Neše Bridgesa ako se sastavi da napiše materijal. A kako se zove, što se tiče Srđana, on znamo da je vrednica, tako da ta turneja je izvesna. To će da se desi, na primjer, u početku novembra. Sad ja recimo hoću da iznajmim nekog komičara. Šta treba da radim?
Čekaj, na razmišljam. Nisam mislila na to. Znaš što su neki možda pomislili? Ne, ja razmišljam kako da ti ih sve poklonim i da ih više ne vidim. Pa znaš kako, preko standup.rs se bukiraju svi komičari, oni svi imaju svoje fazone i fore, znači sa nama se čujete, mi kažemo da li hoće, da li neće, pod kojim uslovima i tako dalje i vrlo je jednostavno u suštini. Neki hoće da rade kao gde god i da putuju gde god, neki se plaše aviona, neki, znaš ima svega, tako da okrenite nas pa ćemo da vidimo ko može da dođe. I imajte svog ličnog stand-up komičara za određene prilike. Pa, da, mislim, ljudi samo malo mešaju šta tačno znači stand-up komičar, recimo, to, mislim, zabava je u pitanju, ali je ozbiljna zabava. Nije klovno? Nije, znači... Za dečji rođendan? Ne može da se pozove, mislim, ne može, sve može da se radi na ovom svetu i zavisi od produkcionih uslova, ali meni je to pozivanje na svadbe i ostalo suludo. A i toga je bilo? Pa bilo je svega, mislim, ali jednostavno neće onda dođe sada da ne znam šta tačno radi tamo, ne znam šta zamišljaju ljudi da je stand-up komičar. Svi koji ne znaju zapravo šta je, neka idu na kanal naš na YouTube-u, a neka pogledaju i strane komičare, mislim, to su ozbiljne kritike društva, to je ozbiljan cinizam, to su ozbiljne psovke, to je ozbiljno neprijatno ponekad, mislim, ja ne znam zašto bi na svadbi, na primjer, imali, osim ako nisi iz te priče, pa kao da ti je to interesantno, da te baš neko zeza, mislim, znaš, ne znam, ali u svakom slučaju to jeste pozorišni je žanr u pitanju, bez obzira što je smešteno u kafani najčešće. Ali je u pitanju ipak predstava. Nije puka zabava i nije to tek tako jednostavno kao što neki ljudi misle. Uopšte. Milice, puno ti hvala, vidimo se na festivalu. Vidimo se. Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio.